Ovaj projekat pokazuje da svaka organizacija čime god se bavila može na specifičan način da pomogne da se svaka od ovih devojaka oseti delom društva, poručuje direktorka ustanove Sremčica Milka Milovanović-Milić. Naš rad je, ja verujem i zaista mislim da je tako, već prepoznatljiv u javnosti, pre svega jedan multidisciplinarni pristup, holistički pristup, bio psihosocijalnoj strukturi ličnosti svakog korisnika ponaosob, uz puno poštovanje njihovih želja, afiniteta i u njihovom najboljem interesu. Plan je i da neki od naših članica koji imaju prodajne mreže to uključe u svoje prodajne mreže i naravno plan je da nastavimo da pomažemo baš na taj način prenošenjem znanja, veština, druženjem i uopšte kontaktom sa štićenicama. Posetioci su po simboličnim cenama mogli da kupe rukotvorine tih mladih žena. Sva prikupljena sredstva sa prodajne izložbe biće namenjena za kupovinu materijala za naredne radionice štićenica ustanove Sremčica.